Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji je potrebno izračunati vrednost ovog izraza. E sad, u ovom izrazu imamo neke korene. Ovde za početak imamo ovaj koren iz 50. Kako njega možemo da napišemo? 50 možemo da napišemo kao, na primjer, 25 puta 2. Tako da ovaj koren iz 50 možemo napišemo kao koren iz 25 puta 2. Pa da razvojimo ta dva korena, to će biti koren iz 25 puta koren iz 2, a mi znamo da je koren iz 25 jednako 5, pa će to biti 5 koren iz 2. Dakle, ovde ćemo imati kod ove prve zagrade 5 koren iz 3, plus umesto pišemo koren iz 50, pisat ćemo ovo što smo dobili, odnosno 5 koren iz 2 puta 5 minus, ovaj koren iz 24 kako možemo napišemo, koren iz 24 možemo napišemo kao 4 puta 6, jer 4 puta 6 je 24, onda to možemo da rastavimo na dva korena, koren iz 4 puta koren iz 6, koren iz 4 će biti 2 i koren iz 6 prepišemo, znači to će biti 5 minus 2 koren iz 6, a dole ćemo imati koren iz 75, možemo da napišemo kao 75, može se napiše za početak kao 25 puta 3, pa izvadimo koren iz toga, i to je dalje jednako koren iz 25 puta koren iz 3. Koren iz 25 je 5, a koren iz 3 prepišemo. Znači, umjesto pišemo koren iz 75, pisat ćemo 5 koren iz 3. Imaćemo ovde minus 5 koren iz 2. To je sada dalje jednako. Vidite da ovde imamo petice gore, ovde i ovde, pa možemo peticu da izvučemo kao zajedničku ispred zagrade. U zagradi će ostati koren iz 3 plus koren iz 2 u toj zagradi, a ovde ćemo imati 5 minus 2 koren iz 6 kroz. Dole isto možemo da izvučamo petice kao zajedničke, znači imat ćemo 5 puta u zagradi koren iz 3 minus koren iz 2. Skratimo ovu peticu i ovu peticu i ostanu nam jedinice. Sad dole imamo neke korene kojih želimo da se otarasimo, to ćemo da odradimo tako što ćemo da racionališemo ovaj razlomak, dakle racionališemo tako što množimo sa ovim istim dole, samo suprotnog znaka, znači množite sa koren iz 3 plus koren iz 2 i gore i dole. E sad, ko nije primetio da ovo može, ove petice mogu se izvuku ispred zagradi da se skrate, može i bez toga, s tim što će rad zadatka biti nešto malo teži, ali opet će se dobiti rezultat, možete i bez ovog koraka. I sad, dakle, množimo. Ovde imate ovu zagradu. Mogu i postupno da pišem, ajde, koren iz 3 plus koren iz 2. Množimo sa 5 minus 2 koren iz 6 i množimo sa koren iz 3 plus koren iz 2. A dole ćemo imati koren iz 3 minus koren iz 2, što se množi sa korenom iz 3 plus koren iz 2. To je sad dalje jednako. Ova zagrada ovde i ova zagrada ovde je jedno te isto, odnosno to je bukvalno kad imate x i množite sa x, to je x na kvadrat. Tako kad imamo zagradu, množimo s istom zagradom, to će biti ta ista zagrada na kvadrat. Znači koren iz 3 plus koren iz 2 pa sve to na kvadrat puta 5 minus 2 koren iz 6 kroz, a ovde dole imamo razliku kvadrata. Znači ovo kao da smo imali a minus b prva zagrada, druga da je a plus b. I to naravno treba bude jednako a na kvadrat minus b na kvadrat, dakle u ovom slučaju će to biti koren iz 3 na kvadrat minus koren iz 2 na kvadrat. To je sada dalje jednako. Ovo sada rešavamo po formuli za kvadrat binoma. Prvi na kvadrat, to će biti koren iz 3 na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi, znači 2 puta koren iz 3 puta koren iz 2 i plus drugi na kvadrat, to je koren iz 2 na kvadrat. I to sve treba se množi sa 5 minus 2 koren iz 6, a dole ćemo imati da se ponište ovaj koren i kvadrat ostane trojka, minus i ponište se ovaj koren i kvadrat ostane dvojka. To je sada dalje jednako. Ovo 3 minus 2 je 1, pa imat ćemo razlomačku crtu kroz 1, tako da ta razlomačka crta i nema potreba se piše. A gore ćemo imati koren iz 3 na kvadrat, to je samo trojka, plus 2 koren iz 3 puta koren iz 2, to je koren iz 6, plus koren iz 2 na kvadrat, to je 2, što množi 5 minus 2 koren iz 6. To je dalje jednako, ova je razlomačka crta, zato što dole imamo jedinicu, više nema potrebe se piše. Ovde u zagradi sabiramo ove brojeve 3 i 2, to je 5, znači imat ćemo 5 plus 2 koren iz 6, što množi
5 minus 2 koren i 6. Opet je ovo neka razlika kvadrata, zato što ovdje imamo a plus b, gde je prva zagrada, a druga gde je a minus b. Znači to bi trebalo da bude jednako a na kvadrat minus b na kvadrat. Odnosno uzet ćemo da je a 5, pa će to biti 5 na kvadrat minus b na kvadrat, to je 2 koren i 6 pa na kvadrat. To je sada dalje jednako. 5 na kvadrat je 25 minus, kvadramo ovu dvojku, 2 na kvadrat je 4 puta koren i 6 kada kvadramo, to je 6 i to je dalje jednako 25 minus 4 puta 6 je 24, to je jednako 1. Dakle, dobili smo da je rezultat jednak 1. Da li imamo takvo rešenje? Imamo pod C, naš odgovor je pod C 1. To je to za sada, pozdrav!